Mladen Andrejević, igrao sam Batu Grobara. To je takozvani dežurni viver, onaj koji je kao zadužen za smrt. Pa ja ne znam, ja mislim da će to publika da kaže, da vidimo šta izdvaja film. Ako ga budu gledali, onda ćemo shvatiti da ga nešto izdvaja. Ali ja sam čisto razmišljam kao i lihvaru dođe kraj. Mislim da ga eto recimo to izdvaja. A mnogi ne znaju šta je lihvar. Kad mu kažeš zelen, a to je to. Svima trebaju pare. I svi zovu da traže pomoć. Ja nikada u životu nisam ostao dužan. I što je još važnije, mene niko nije ostao dužan.